Zdravo, momci. Kad ste na semifinalu proglasivali pobednike, ti si rekao da samo ti i Lazar znate, ti i Luka znate kroz šta je on prošao, da nije sa tobom prošle dve godine. Pa kroz šta je prolazio Luka? Pa, nije to toliko kroz šta je prolazio kao životno, nego kroz šta je prolazio svaki dan sa mnom u teretani, ja i on smo zajedno trenirali svaki dan. Ja i on ne pratimo isti program i to vam se za sad uvek je išlo dobro, ali zajedno trenirati svaki dan, zajedno provoditi vreme, zajedno ma sve živo što možete zamisliti, sve smo zajedno radili i na kraju na semifinalsu 2022. godine tri boda ga je delilo od Gamesa. Onda 2023. godine je došao, nažalost, bolestan i povukao se posle prvog eventa. I onda ova godina koja je meni četvrta godina na Gamesu, a njemu druga, ja nekako smatram da je on zaslužio da takođe i njemu bude četvrta godina, jer ništa manje on nije zaslužio, niti manje trenirao, niti bilo šta. Bukvalno sve je bilo identično i jednako i eto, na to sam mislio kada sam rekao da znam kroz šta je prolazio. Tako da poprilično sam ponosan na njega što je ove godine dokazao da je, da pripada tamo. Pa i da se konečno obraduješ. Pa što treba. A kako je bilo da se vratiš ponovo sa bratom na Gamesu? I kako je osjećaj sa bratom da ideš na CrossFit Games? Ono, meni je bio taj semifinal, da kažemo, više izazovno, ovako mentalno. Jer više to se nekako, kao da se napravi neka navika, da je to takmičenje koje ne ide kako treba i onda je teško izaći iz te navike, jer to je malo čudno. Poprilično, da kažem, prethodna sezona je po meni bila najbolja do sada u mojoj karijeri. Ali da kažemo, taj semifinals je bio eto nešto na čemu se na kraju nisam ni takmičio, povukao sam se nakon prvog dana i onda nekako je to više bilo da konačno se probije ta, kao da kažemo, mentalna barijera u poslednje dve godine koja se stvorila, jer je ovo zapravo za mene bio i prvi put da sam se ja kvalifikovao na Games uživo. Moja prva kvalifikacija na Games. Mislim. Tako je, da. Ne, nego mislim, prva kvalifikacija naša je bila, to je bila godina posle COVID-a, a to je bila godina kad smo se kvalifikovali. Naravno, semifinals je bio isti kao i sada, isti koncept, samo što tada bilo malo, da kažemo, drugačiji sistem sa online kvalifikacijama i opet nije to bilo nešto gde radiš pred 8000 ljudi, gde je toliki pritisak, opet je bilo nešto, mogli su se ponove vodovi ako ne uradiš dobro. Ovo je bilo, da kažemo, malo drugačiji sistem po tome i jednostavno eto da se prebrodi konačno ta neka barijera koju sam sam sebi postavio u prethodne dve godine i onda, a naravno to da se kvalifikujemo obojica, to je, mislim, san snova. Pogotovo evo na kraju, nakon što se zatvorila, da kažemo, lista svih 40 koji se kvalifikovali, bit ćemo jedina braća na CrossFit Gamesu. I, nema mislim, Penčik, nema ovi drugi. Tako je, da, ove godine smo mi jedini, da kažemo, iz iste kuće koji idu na... Pogotovo... A kad ste bili ono prvi, ali bili braća drugi ili nisu? Tada su bili braća Penčik, ja mislim, da. A nije ovaj od Skorpio. Tako da, eto, to je opet, ja mislim, jedan veliki uspeh i pogotovo, mislim, ja sam generalno ovako ponosan na obojicu zato što je bila najteža konkurencija do sada ubedljivo u Evropi, do sada mislim da ovako takmičenje nije bilo nikada u bilo kojoj, da kažemo, eri semifinalsa, originalsa, bilo sanctionalsa, mislim da u Evropi do sada nije bilo organizovano takmičenje s jačom konkurencijom i da na sve to mi obojica budemo u top 5. Boj. Za dlaku nije i treći Srbin otišao. Da, da, tako je. Da, nažalost, Luka. Nažalost, da. Jako. Da. Odakle se on pojavio, dečko? Pa mi njega znamo, je naš drugar, nekad čak i treniramo zajedno. Dečko, od kad sam ja počeo sa takmičenjem, on je već bio tu, on je počeo trenira sa recimo 11 godina, je nabacivao 100 kila, nešto neverovatno, i on je tu bio uvek korak uz nas i svake godine mu je malo failo, 2022. malo, 2023. malo, 2024. malo, tako da to će jedne godine kao i Luki da se očepi i da prođe ta što ti kažeš kletva. Tako da ga očekujemo sledeće godine. Da, ja mislim isto da je to jednostavno više što se tiče njega, možda ta mentalna barijera isto kao što sam ja, da kažem, imam možda slično, otprilike znam kako je, ali on isto mlad, Luka je 99. godišta, godinu, 6 meseci mislim da, ili godinu dana je mlađi od mene, to je još uvek jako mlad, videli ste u Evropi je, da kažemo, taj neka zlatne godine su posle 25. ja bih rekao da kreće, da kažemo, taj
najjača forma, što ja vidimo i po Lazaru poslednje tri godine. Tako da mislim da će to jednostavno da dođe, jednostavno samo treba trenirati. Svako takmičenje treba uzeti i napraviti. Ali dobro, ove nove generacije više uzimaju, kao što kažeš, od 11 godina. Da. Ja sam počeo, brate, 21, pa na 24 sam bacao 100 kila, a ovo je na 11 kad počne. Tako da to je to. A vi, znam da si ti išao kod Froninga da treniraš. Ajde malo pričaj o tome kako je Rich Froning, kakav kao čovjek pred svega i šta si naučio od njega. Rich je iskreno neverovatan čovjek, neverovatan ambasador crossfita, neverovatno ljubazan, gostoprimljiv, jako, jako velika legenda. Iako je on, možemo da raspravljamo da li je najveći svih vremena u crossfitu ili nije, ali definitivno čovjek koji je podigao crossfit na novi nivo. Posle njega više niko nije mogao da se bavi crossfitom kao nešto sporedno. Ali on je ufatio od one ere kad je došao Reebok, da. Baš je u golden era ušao. On je napravio crossfit to što jeste danas, realno. I da, ja sam posle svoje prve godine na CrossFit Gamesu, posle 2021. odlučio se pridružim Mayhem crossfitu. Programu. Programingu, tako je. Kao ti, Guillermo iz Brazila, da, takvi... Da, posle te godine su napravili taj neki zaseban program koji se zvao Mayhem ID. Ili danas se zove Mayhem, ne znam, personal, ne, tako nešto. Kao tvoje lične slabosti targetiraju. Da, tako je. Dve godine sam proveo sa njima. Iskreno mislim da sam iskoristio pun potencijal toga što oni mogu da mi pruže. I sada sam se vratio svom prvom treneru koji me kvalifikovao na CrossFit Games. Da je Srbin neki? Grk iz ATP Lab programinga. Sada sam s njim, jer koliko god Mayhem bio dobar, ne nude totalno jedan na jedan coaching. Moj trener je tad imao 10 drugih atleta i iako je on profesionalan trener i jelo je Facundo, šta radi on? Da, Facundo, nije mogao da se posveti toliko svakome. I ja sam odlučio da ako ja želim da budem najbolji, ja želim, da meni treba neko ko je 24 sata dostupan meni. To je bila moja odluka, zbog toga sam se vratio. Da se vratim na temu Riča, nevjerovatan čovjek koji, kao kada bih ja sad gledao nekog početnika, tako on gleda nas koji smo na Gamesu i zapaža detalje koje dok mi radimo vodove ili bilo šta lifting, i onda kad mi završimo to, ona priđe i kaže sljedeći put obrati pažnju na to, sljedeći put obrati pažnju na to, možda to nisi sad radio kako treba, sljedeći put uradi ovako. I stvarno, iskreno najveći, najbolji savjet koji mi je dao je bio za moj najveći weakness, handstand push-up, na paralecima gde sam ja radio uvek široko. On je rekao, on je prišao meni i rekao, gurni me. I ja ga gurnem ovako. I on kaže, iz koje pozicije si me gurnao? Ja kažem ovako, kažem, pa tako radi paralet handstand push-up. I od tada su se meni paralet handstand push-up popravili, sigurno 20-30%. Tako da... Da li ste ušli u kontakt redovno? Da, ja sam, kada sam putovao u Cookville, trenirao kod njega u Parnu. Onaj popularni ljubitelj, što je... Da, to je meka crossfita, što se kaže. Energija je druga. Kada hoćeš da se pridružiš Mayhemu, realno je da Rich mora da te oceni. Aha. Da li si ti pogodan za ekipu. Jel te, kako je ta ocena? I onda dođeš kod njega u barn i kreći trening, 3 sata rokanje. Da, da. I onda kaže, dobar si ili nisi dobar. Koliko dnevno treniraju ti ljudi? Koja je razlika kad treniraš tamo i kad treniraš kući? Iskreno, ja i Luka mislim da smo malo drugačiji od svih ostalih. Ja mislim da ja i Luka najviše treniramo, da sam ja video bilo gde. I po intenzitetu, po volumenu i... po disciplini spavanja i disciplini hrane, i mislim da to nas odvaja od svih ostalih. Mayhem je ekstra, ali
Neću da kažem da su Amerikanci malo mekše duše nego mi. Pa malo su. Njima treba i odmori da se druže i u bioskopi na kafe i tako. Nema baš. Ja i Luka smo dosta surovi, to je eat, train, sleep, repeat. Pa to je to. Jel si ti radio isto Mayhem? Ne, ja nisam. Što mislim da si sam je išao lavo. Da, ja nisam radio Mayhem nikad. Ti si paralelno s ovim Grkom ili nešto drugo? Ne, ja sam imao, nikad nismo radili, jedno možda smo radili program isti mesec dana i videli smo da to ne ide. Nikad nismo radili isti program i mislim da nam za sada dobro je išlo, da kažem, nikad se u tome nismo preklapali, mislim da je to uvijek bila dobra ideja da se programi rade odvojeno. Gde si ti trenirao, izvini? Pa ja sam, moj trener, tačnije kad sam počeo, radio sam s trenerom iz Nemačke, i do sada evo dva programa radio sam, Misfit Athletics, to je bilo, oni su isto bili u Americi, bio sam jedan na pripremama u Portlandu i sada radim sa trenerom isto iz Amerike, iz Las Vegas. Ali kuće. Treniraš u Srbiji? Kod kuće, da, u Srbiji. Gde ste iz Srbije, vi niste iz Beograda? Ne. Mi smo iz Temerina, blizu Novog Sada. O, bravo. Pogoda. Lepo. Sever. Da, na sever. Pa top, bravo. Koje su ambicije ove godine? Pa, na tabli su napisani ciljevi u teretani. Moj cilj je da budem... U glavi koje ostaviti u teretani. Moj cilj je da budem na podijumu ove godine. Što mislim da je realan cilj, s obzirom da prošle tri godine sam bio za redom top 10 na Gamesu. Prošle godine sad je to šta bi bilo kad bi bilo, ali da ni... Da, ako izbacimo taj event gde sam pao sa bicikla i sudario se sa Justinom Medeirosom, da se samo taj event izbaci, ja sam peti na Gamesu. A šta tako je da bilo ono sa krugom što je... A to je to pred prošle godine. Mene ta prati kleca prvog eventa gde... sam promašio krug na biciklu, 2023. sam se udario. Pa sudija nam je otvorio kapiju koja je bila zatvorena i onda nismo znali šta. Taj event smo gledali kod nas u salu, zašto je bio prvi Games, i ide ono na kompjuter, mi radimo i ja kažem, evo je Lazar, prvi čovječ, i završi ti, i op, posle nešto, kažem, opet komplikacija, jebi ga. A na koji Games beše ona slučkata sa Reebok patikite? Sa Patrick Melnerom. Koji Games beše to? 2021. Pojasni malo šta je. Moj prvi Games 2021. No Bull je postao sponsor. No Bull je postao sponsor, Reebok je izašao iz priče, ali je Reebok napravio takvu ponudu da ako nosiš Reebok patike i osvojiš event, dobiješ $10,000. A 10, ja rekao 5? 10. I ja sam blefirao i rekao Melneru... Bila je toast to bar trčanje nekada odgovarala. Ja sam... To je uveče bilo i ja sam njemu rekao, a pošto je on tad bio sponzorisan od Reeboka, ja sam mu rekao, sredi mi patike, sutra ću da osvojim prvi event. I on kao, ha, dogovoreno. I ujutru pre nego što ćemo, možda se Luka seća, mi smo išli nekim Uberom do stadiona i bukvalno dolazi momak i daje mi patike za trčanje i patike za trening. Postavljate Velnera. I ja kao... Dobro, i prvi put obujem patike za trčanje, što se ne radi. I osim eventu njima, što je totalno bilo, kao, totalno sam izblefirao da ću da ga pobedim i pobedim ga. A Jareko, pa znao si da će ovo dobiti. Karijera je pred vas. Ima on jednu tezu za tebe. Ok, si, da. Ti si možda pomlad od, mislim, si pomlad, 3 godine, ima ušte karijera pred vas. Нешто у твојот поглед ми кажува дека те чека подиум у наредни години. Ја сам себе рекао кога сам се први пат квалификувал на Games, јас сам први пат квалификувал на Games со 22. И Фрејзер е бил на својот првом Games со 24. Јас сам рекао дека мој циљ да победим негово што он зацртал, он е био 24 години на подиум и ето на крај не сум успеал тоа да испуним, јер сам претходни 2 години не сум бил на Games-у, така дека мој циљ ове години да imao sam neke ciljeve za 2022. za 2023. na Gamesu, koje se nisu ni desile zato što nisam bio tada na Gamesu, tako da neću sebe da ograničavam sa top 20, top 15, top 10. Jednostavno mislim da mogu da se takmičim sa bilo kim ove godine, sledeće. To je upravo pokazao. Tako, ove godine, sledeće godine koje dolaze, to je pre možda bilo, sećam se prve godine kad sam otišao na Games, to je bilo, wow, evo ga, Kikovski, wow, evo ga, Velner, sada jednostavno to su isto ljudi.
od krvi i mesa, isto kao i mi, idemo da se takmičimo ove godine. I isto i mislim da, Kukića, sad se tako je, mislim da, eto, da kažemo da će ova godina biti jedan dobar setup za prethodnih, za narednih pet. Pa ajde, bratski podijel. Karijera je pred vas, kakvo nasledstvo sakate da ostavite? Legacy. Pa, iskreno moj, ja želim da da budem zapamćen u Srbiji kao neko ko je raskrčio put svima ostalima i da kažu on je to prvi uradio, znači da to možemo i mi. I to je, eto, počeo sam sa mojim bratom, tako da za sad nas dvojica krčimo put i nadam se da ćemo uskoro vidjeti neku novu mladu nadu koja će da nas nasledi možda. Ti si Novak Đoković u CrossFit vodama. Pa, nadam se. Rakija, sve najdobro. Hvala vam. Hvala. Hvala vam mnogo.